Pozdrav svima i dobrodošli na Playzin YouTube kanal. Danas ovdje sa nama imamo jednu vrlo zanimljivu stvar koja nam je nedavno stigla. U pitanju je PlayStation VR set. Treći veliki set VR nakon Oculusa i HTC Vive-a. Uređaj je izašao zvanično 13. oktobra ove godine, to je pre 10 dana, ali kod nas još nije. U mnogim zemljama Evrope i Evropske unije generalno još nije i izaći će tek januara, tako da po nekim našim informacijama ovo je možda jedan od par vrlo retkih PlayStation VR uređaja kod nas. Pa da vidimo sad ovaj klip će čisto da nam služi da se upoznamo sa setom i da vidimo šta smo sve to dobili, a kasnije ćemo raditi detaljnije analize i recenzije celog uređaja, kada ga budemo detaljnije testirali. Dakle, prvo su tu ovi osnovni neki kablovi na kojima se nećemo više zadržati, dakle, struja, USB kablovi, HDMI kablovi, još jedan USB kabel, ovaj glavni kabel koji povezuje procesorsku jedinicu sa headsetom i sa, kako se zove, kolega je tu, i sa televizorom. A zašto povezuje oba uređaja istovremeno, to ćemo sad reći, zato što je ovo prvi set gde, zahvaljujući upravo ovoj ovde procesorskoj jedinici, moći ćete da istovremeno gledate i na vašem headsetu šta god u tom trenutku igrate, odnosno na VR uređaju, ali i da recimo neko drugi ko sa vama igra da može da vidi na TV-u potpuno nezavisnu sliku od vas, ukoliko igrate recimo takmičarski jedan protiv drugog ili igrate u koopu ili jednostavno igrate neki multiplayer koji prosto zahteva da ljudi vide drugačije stvari na ekranu. To je glavnu ulogu, to vam ima ova procesorska jedinica. Vidite nas, ovde je u startu asocirala kao na neku malu Sony četvorku, pošto ima vrlo sličan dizajn. Tu su ulazi. Ovde je isto HDMI, USB, struja. Preko njega, dakle, ide jedan u HDMI u VR set i jedan u TV. Šta još imamo tu? Imamo ove male vrpce koje služe da držimo ove kontrolere o kojima ćemo upravo sad reći koja je reč. Imamo Sony PlayStation ovu kameru koja čija je uloga prevashodno da hvata vaše pokrete. Ova kamera postoji jako dugo na tržištu, ali je sada jako poboljšana i mnogo bolje i preciznije hvata pokrete, pa će samim tim i igranje biti lakše. Ono se nama malo nije svidelo je što je ovaj držač za kameru je nekako previše mekan i lagan. Vidite, kad stavimo u ovo postolje, ono je fiksirano, ali malo kabel mrne se i lako ide nazad, lako pada. Znači, nekako mislimo da je trebalo za jedan ovako bitan uređaj u celom setu da ima obezbeđeno bolje i kvalitetnije postolje od ovog malog postolja koje nije dovoljno čak ni da balansira uređaj kako treba. Pogotovo zato što je kabel dosta težak u odnosu na sam uređaj. Šta još imamo? Imamo slušalice koje idu direktno u VR set i zbog toga je generalno i sam uređaj malo teže od ostalih VR uređaja. Imamo adapter, dobro, i sad one malo bitnije stvari. U suštini procesor je najbitnija stvar, ali bitnije su stvari sa kojima igramo. Tu su ovi PlayStation Move palice, koje nisu nikakva nova stvar, svako ko je upoznat sa PlayStationom zna da one postoje još od 2009. i 2010. godine. I u suštini tu se ništa nije menjalo, to je potpuno ista tehnologija kao što je bila i pre 5-6 godina, takva je ista i sad. Dakle, imamo klasičnu kocka, trougao, krug, X kontrolere, imamo ovo ovde dugme za startovanje uređaja, dakle da pronađe Sony na kome ćete igrati, start dugme, ovo pozadinsko dugme ovde, i to je to u suštini, lepo leže u rukama, imaju fin oblik, nema tu puno šta se kaže, da ima ove kugle koje su mekane, vidite u pitanju su dakle gumene kugle i koje bukvalno služe
da štite vaše uređaje i druge stvari od njih, ali i njih kod recimo zida ili nekih površina, ukoliko se desi da tokom igranja slučajno čuknete negde, ovo će da apsorbuje udarac, tako da su sa te strane zaštićeni. A plus, imaju i efekt da svetli prilikom igranja, ali to je čisto estetski, nije toliko bitno. To su, dakle, Move uređaji sa kojima igrate i naravno na kraju najbitnija stvar, jel te, sam VR set. Dizajn je jako, jako lep. Nama se sviđa zato što je potpuno asociran na onaj retrofuturizam 80-ih. Beli, obli, potezi, totalno je drugačije od HTC Vive-a, recimo, koji je onako malo više ozbiljnije, da kažemo, u smislu deluje kompleksnije. Ovo ima jednostavne oble crte, bele površine, mat bele površine, potpuno da se asocira na retrofuturizam, kako smo recimo videli u Alien filmovima. Uređaj još nismo probali, bit će prilika. Hteli smo prvo da sa vama podelimo prve utiske bez ikakvog igranja, odnosno prvi pogled na sam uređaj. Uređaj je lepo prijanja uz glavu zato što ima ove gornje deo, bar ima jako lepe mekane jastučiće i možete da ga adaptirate bukvalno koliko god vam je velika glava ili kakve god je oblik glave, lepo će leći i vidite ima ove elastične opruge koje rastegnete, stavite na glavu i onda ovim klikom ovde, ovaj zupčanik, fiksirate i onda je fiksirano tu gde ste ga stavili. Ukoliko mislite da vam je previše lagavo, možete da zatežete, ovo je sad maksimalno zategnuto zato što jel'te do kraja, a ako hoćete da popustite, samo kliknete ovo dugme, rastegnete koliko vam treba i onda ključ sa zupčanikom. Dakle, što se tiče tog gornjeg dela, on je zaista fleksibilan i lepo leže na glavu. Ima tu i ove dodatne još jedna stvar, a to je ako vidite ovde ovaj deo koji drži sam VR sa ovim držačem za glavu, je rastegljiv. Ima ovde ove dugme koje kliknete i možete ovako da širite i da skupite uređaj. Dakle, isto koliko god vam je glava mala ili velika, kako god je oblika, trebalo bi da vam elegantno stane na glavu. Sa unutrašnje strane, kao zaštita od svetlosti i spoljašnjih efekta, je ova elastična guma. I tu dolazimo do jedne prve stvari koja je nama malo smetala, a to je što nekako imamo osjećaj da ovaj donji deo uređaja jednostavno nekako ne prijanja baš kako treba na glavi. Znači, previše je labav, klima se, ovaj deo za nos propušta svetlost, a ne bi trebalo da propušta svetlost, trebalo bi da budete potpuno izolovani za najbolje VR iskustvo. Tako da je to jedina mala naša zamerka na konformnost i na prijanjenje, na nošenje na glavi. Kao da je možda bio potreban još jedan dodatni set držača tu negde dole koji bi vam se držao oko vrata ili tako negde, koji bi malo bolje fiksirao taj deo na glavi kako ne bi vam se klimalo, pogotovo dok vi mrdate glavu. Imate osjećaj kao da svakog trenutka može da vam bukvalno spadne ako ga ovaj gornji deo drži, ali jednostavno, vidite, nije to baš čvrsto kako treba. Tako da vidit ćemo u praksi kada budemo igrali koliko ovo zapravo ima efekta na konformnost prilikom igranja i na sam doživljaj igranja, ali ovako na prvi pogled kad smo ga stavili na glavu, skontali smo da je to nešto, da je to neka naša zamerka na uređaj. Ok, to bi bilo to. Nadam se da vam se sviđa ovo što ste videli. Uskoro ćemo krenuti da igramo i prve Sony VR igre, pa ćemo preneti i naše utiske o celokupnom uređaju u vidu recenzija na sajtu i naravno na ovom našem YouTube kanalu. Hvala vam što ste gledali i vidimo se sledeći put.